Dojučerašnja zadrugarka Miljana Kulić ne krije da ima loše mišljenje o voditeljki Dalili Dragojević. Dalila je na početku bila dobra devojka, a onda se uobrazila. Namazana je svim mogućim bojama, uobražena je, prepotentna i puna sebe. Spremna je apsolutno na sve. Za nju ne postoji granica kada su neke stvari u pitanju. U stanju je da gazi preko mrtvih da bi postigla svoj cilj, poručila je Miljana na TikToku. U njenom slučaju cilj ne bira sredstvo. Sve je u stanju da radi samo da bi dostigla šta ona želi. Odlična je glumica. Glumica je za medalju. Loš je čovek, dodala je Kulićeva. Podsećanje radi, Miljana je nedavno skinula sa TikTok trona Dragojevićku. Te nema sumnje da će joj voditeljka u svom maniru odgovoriti na sve ove gnusne reči izrečene o njoj. A da li će čak možda i tužiti, ostaje da vidimo u narednom periodu.